Prvi dan nakon otvaranja nove pijace u Gračanici gužva. 15 tezgi koliko ih ima nije dovoljno za sve prodavce, pa je većina svoje proizvode izložila na betonu. Ni objekat namenjen za prodaju mlečnih i mesnih proizvoda još nije spreman. Ipak i kupci i prodavci slažu se da su uslovi na novoj pijaci mnogo bolji. Bolji su uslovi, tačno je to, a međutim nema sa mušterije da se komunicira vezi parkinga, znate, da bi se smeštali, da dođu da se ispoštuju, da kupe i da odu, ali nema parking za kupce. A inače dobro, uredno je, lepo, čisto i pokriveno i ne kisne narod. Pa mnogo je bolje nego tamo. Stvarno je bilo tamo užasno. Proizvodi pored puta prodaje se, mlečni proizvodi, sirevi pored puta, prašina. Ovde je uvučeno, dobro je. Ovde je mnogo lepše, bolje, tamo sve na zemlju bilo, super je ovde. Ovo je baš prava pijaca koja ima tezge da ljudi mogu da prodaju. Vidite tamo što znači moji ovo, velike razlike, nego je mali pijac za ovo. Treba još veći da bude. Oni koji su jutros došli prvi zauzeli su tezge. Njihovo korišćenje se trenutno ne naplaćuje, a da li će tako i ostati zavisi od samih prodavaca i toga koliko smeća ostavljaju iza sebe, tvrde nadležni u opštini. Ja sam im rekao, ako budu održavali sami higijenu na ovom prostoru, onda neće biti naplate, ako ne budu, onda ćemo morati nekog da platimo da to održava. Ja hoću svoju tezgu da imam, hoću uslove da imam jer hoću da plaćam. Godišnje ili na 6 meseci hoću da zakupim tezgu i to je s moje strane. A ima ih i dosta žena koje hoće da zakupe tezgu. Čovjek se ne plaća, tako da verovatno da je to početna faza, a sigurno da će doći dan kad će se naplaćuje. Za sada je tako, kako će biti ne znamo, vidjet ćemo. Hvala im što ne naplaćuju. Trgovce koji su godinama prodavali na ulici preko puta policijske stanice više puta su upozoravali građani, policija i prethodna vlast da to nije adekvatno mesto za prodaju hrane, ali se oni odatle nisu sklanjali. Čelnici nove opštine su pre par dana dali rok da se prodavci presele ili će primenjivati kazne predviđene zakonom. Ali nekad lepo reč vredi više nego bilo šta drugo i mislim da je tu bio ključ. Evo vidite, ljudima je ovde sasvim dobro, a mi ćemo i dalje pomagati da oni rade što bolje i da te svoje proizvode koje sa teškom mukom proizvode što više prodaju i obezbede sebi egzistenciju. Ovo nije prva pijaca sagrađena u Gračanici. U neposrednoj blizini manastira postoji još jedan objekat koji je imao tu namenu, ali su ga trgovci ignorisali. Trenutno ga koristi javno komunalno preduzeće koje funkcioniše pri Skupštini grada Priština.